Ana, ja došao kod tebe da radim. Pa sad je već možda i 12, možda i 2 sata, gdje si do sada? Pa nisam mogao od Gizele, došla je sinoć. Šta? Iz Grčke. Šta, ne mogu da lajem, pa šta do sada radi? Pa uradit ću nešto. Pa šta radi do sada, hoću reći kod sebe. Pa ništa, tamo je sređivala stvari, donela iz Grčke neke. I ti tamo gledao nju, kao u... Gledao. Pa dobro, neću, ja se mešam sad u tvoje to bračno, nego ima da se pokosi ovaj ispod voća ako već hoćeš da radiš. Ajde, otiću da pokosim, jer može da za 5 kila krompira jedan sat odradim. Jedan sat za 5 kila krompira? Pa da. A vi sebe znate svi ceniti. Visi ti kakvi je to krompir, čoveče Boži? Vidiš li ti ovo? To je čisto. To je organsko. Evo, pored lavande, evo miriši, vidiš gdje ja njega sredjima. Vi mislite tako samo, daj, nek se jede, a ko nano, a vidi kakav sam ja, evo, vidi kakve su mi samo ruke. Pa vidim. Pa nekako puno komšo zaceniš. Dobro, smanjiš. Pa smanji, brate, malo. Plus rakije, plus, da ne kažem šta. Još malo, još ćeš malo tražiti da ne kažem i... Gratis onaj. Gratis, jedno ti tamo uzimaj onaj trimer, pa idi. Dobro. Izvini što sam nervozna. Dolaziš u 2 sata kao da si se oženio. Pa nadoknadiću. A znaš kako je bilo u Crnoj Gori? Vi koja ste Crnogorci? Kad se mlada udala, oni pjevali ho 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 i haj, oj, haj. Mlada rekla, šta će jadna, nema sedmi dan, šta da radi. A on joj govori, pjevaj, pjevaj, kaže s nama, napili se svi. Ona Bosanka bila kaže, znaš šta, bolje da ne pjevam. Pa pjevaj, već zapjevaj, kaže, vi ne znate, kaže ona da ti oprostiš sada. Psujem kuma, psujem starog svata i đevera i njegovog brata. 7 dana čekam, ne, je, da ne lajem ono, da dodam, jer možu me puti. Da si moja mlada, ne bi tako prošla. Pa i nije, to 2 sata. Dobro. Idi, ajde. Ajde. Eto, čuo si tu. Dobro. U tebe nema 7 dana, leži, ne je. Ne.